studenti, danas je vaš dan, vaš rođendan i lepo je da se nekako poklopilo sa Lazarevom subotom, a to znači da zaista imamo razloga da danas budemo ponosni i zadovoljni. Ja vam čestitam vaš dan, mada negde mislim da je svaki dan vaš dan i da je naša škola po svojoj osnovnoj vokaciji takvog tipa da mora da vodi računa mladima svakodnevno, a ne samo povremeno kada je dan studenata. Danas smo se okupili ovde da uvažimo ono što su aktivnosti vaših kolega, naših studenata i drago mi je da ćete danas moći da učestvujete u likovnoj radionici kod profesorke Bojane Nikolić i profesorke Dragane Dragutinović. Ovde imamo i predškolce koji će zajedno sa vama učestvovati. Takođe želim da se zahvalim i gostima iz organizacije Pomoći ćete mi Pirate publik, tako je, koji su došli danas kao naši gosti, ali sa namerom da se druže sa našim studentima i da eventualno organizuju neku tribinu. Takođe smo ovaj dan posvetili budućim studentima i ja se nadam da će u nastavku dana doći i oni koji su zainteresovani da se školuju u našoj školi, odnosno oni koji imaju viziju da budu vaspitači. Zahvaljujem se svima vama, nadam se da će biti još više ovakvih druženja, da će ovo postati tradicija ove škole, ako to već i nije, i da će biti više ovakvih prilika. Hvala.